Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna plata u Nišu u decembru iznosila je 44.698 dinara. Kada se plate komunalije i nabave neophodne namirnice, Nišlije kažu da im malo novca ostane za putovanja, izlaske, garderobu, pa se toga najčešće i odriču. Koliko trošite otprilike mesečno na komunalije, odnosno grejanje, đubrarinu, vodu i sve ostalo? Pa jedno 7-8 hiljada. Da li smatrate da je to mnogo s obzirom na naše plate i penzije ili nije? Pa, relativno je skupo, mislim, no. Ne znam, sad sve zavisi od penzije. Da li ti, vi generalno, odnosno... Male penzije, najniže, onda je preskupo. Ako imaju neke srednje penzije, onda je podnošljivo, mislim. Kako je kod vas u kući, naprimjer, da li ima da se preživi? Pa može, pošto ja i žena imamo penziju. Nije velika, ali nas smo dvoje i može. Pa negde oko 25%, tako. Jedna četvrtina. Jedna četvrtina? Da. Dakle, nije toliko strašno, barem što se vas tiče, ili... Ne, nije. Čvrsto gorivo koristim za grejanje. Mislim, sa to planom nemam ništa. I tako, do najviše 30% mesečno. 10.000. A da li smatrate da je to mnogo ili ne? Pa i jeste nije. 6.000. Oko 6.000. Da. Da li smatrate da je to mnogo ili ne? Pa sve zavisi od primanja. Nama je okej. Okay. Tako je. Vama je uglavnom okej, okay, tako? Pa znam otprilike, onda usklađujemo svoju platu sa svim tim. Ja privatno stanujem. Kiriju plaćam 80 evra. Drva sam kupio koliko imam, ne radim nigde. Negde oko, to je dvosoban stan, 53 kvadrata, a ide mi negde oko 14.000. Da li smatra da je to mnogo ili može da se plati? Pa ja, mnogo je, za moju penziju je mnogo. Jer moja je 27.000 penzija. Kad platim to, ostanu mi 13.000 i onda mogu da živim luksuzno. Jer svaki dan jedem luka i suze mi idu. I tako luksuzno živim. Prosečnoj tročlanoj porodici troškovi premašu iznos od dve prosečne plate. Nije potrebno biti ekonomista da bi se uvidjelo da je normalan život postao skup i da makoliko se dinar prebacuje više puta preko ruke, ostaje rupa od oko 25.000 dinara.